četvrti, drugi bod koncentracija Sergija to rano do 15. Kaj s njim tego? 10, 2, 2. Okej. 2,5. Jest. 2,5. Ajde, sed. Spreman. 3, 2, 1, kreni. Odlično, ajmo. Jače. Još jedan. Dobar. Ajde, kako. Naša ostala predvodi. Sad se pokazuje. Sad se pokazuje. Pravom svetu. Ajmo, cepaj. Jače. Zađe nas. Ajde bre! To ono što smo pričali. Ide si htjela, da. Ajde. Tako je, ajmo. Idi po taj tek kad ga izbacuješ.
Ajmo, odmah. Još 7 minuta imaš, ajde. Četvrti radi, ja? A treba samo malo ubrzo ovdje na ovaj clean and jerk, tamo 45 kg, ne treba bacati uopšte. Tako je. Može. Jače. Ajmo još jedan. Ajmo, djeca bre, ide vreme bre, ajde. Poslije ćeš pit vodu. Ajmo, cepi. Veži 3 pa baci, ajmo. Ajde. Ajde, vezuj. Pa ide lagano bre, ajde. Ajmo, nemoj da bacaš, ajmo, imaš snage bre. Ajmo, 2 vezana i na ergometar, ajmo. Ne bacaj! Pet. Imaš još 5 minuta, 5 sekundi, ajmo. Ajde, imaš 3 kruga, ajmo. Cepa. Peti radi, da. Veslaj. Zelenu pa to radi. Ajde, jači. Jači ne veslaj. Ajmo još 5. Uci još 2, ajmo. Jače. Još jedan. Ajmo malo, ajmo bre! Ajmo. Ajde bre! Odmah, ajmo. Ajde odmah, ajmo! Pazi. Ajmo, imaš još jedan cijel krug, ajmo. Ajde. Cepi. Ajmo, 2 kruga ima. Centriši se na veslanje, ajde.
Lepo radi. Ajmo, Vanja. Ajmo, Vanja. Ajde, veslaj. Imaš još 2 minuti i 10 sekundi, ajmo. Ne smiješ da staneš, onda ti stane mašina, moraš sve ispočetka. Ajde! Zapni, ajde sad! Guraj nogama, nogama. Pet, ajde! Ajde, Vanja. Ajde! Dođe veslaško, Ajde! dođe veslaško, Ajde! dođe veslaško. Jače. Ajde! Zapni se, ajde! Šta treniraš ti? Zapni! Još jedan, ajmo. Bravo. Ajde, ajde! Ajde, imaš ti minut i po da završiš i kreni veslo, ajmo. Ajde, pet! Ajde! Pet, ajde! Ne pušti žitu! Ne pušti žitu! Ajde, pet, ajde! Odmah! Ne puštaj! Vataj, ajde. Ajde, Boga! Ajde! Ajde! Ajmo, Vanja. Ajde! Ajde, Vanja! Moram krenem, sjedi! Ajde! Ajde! Gazi. Ajde, Vanja! Ajde! Ajmo, na veslo se vratiš. Ajde! Ajmo na veslo. 25 sekundi, ajde! 25 sekundi, ajde! Ajde! Bezuj to, ajde! Ajde, kreni. Barem 2-3 kalorije, ajde. Samo ja sad. Ajde, Svaka će da znači. Stisni zub, ajde! ajde, posle možeš da 10. umreš, ajde, nema Gazi. veze, samo izvuci. Jako. Ajmo, Vanja. 5, Ajde, još 3 3, kalorije. 2, 1. Kraj.